baka, super baka, ja sam majstor za dečje raspoloženje, a nemam ni čekić, ni ekster, ni testeru, ništa od alata. Imam samo moje srce i vaše srce. E sad jedno pitanje. Je li postoji neka razlika između vas i mene? Ne postoji. Ja sam baka, vi ste deca. Ali pazi se za ovo. Vidi, ja sam bio dete. Ali vi niste bili bake i deke. Ali da će Bog, bit ćete i vi bake i deke. A ja više nikad neću biti dete. To je valjda jasno. Ponovo ste gost Aranđelovačke predškolske ustanove Duga. Kakvu priču ovoga puta donosite aranđelovačkim mališanima? Ovo je priča o tome kako da se snađu ti naši mali ljudi, a teško i nama velikima, da se snađimo kada su, recimo, situacije u kojima može doći do nekakve svađe, nesporazuma, da zapravo sve može da se postigne, da kažemo, nekim lepim i mirnim tonom i da sve može da se reši. Na koji način to dočarati deci ovog uzrasta? Nije lako, oni su mali, ali ipak oni sve znaju. Znate, to su emocije u pitanju, a mi svi ljudi najviše razumemo taj neki emotivni svet. Tako i ova predstava baš se bavi našim emocijama i kako da ih mi usmerimo. Kako se predstava zove i da li vi igrate više likova ili jedan lik? Ja sam Naka super baka, dakle igram samo jedan lik, ali zapravo to je neko, kao kad te neko stariji podučava. Lakše te poduči baka nego roditelj, jer uvek bake imaju više vremena. Da li mališani sa pažnjom slušaju Naku super baku? Besprekorno slušaju. Na što najviše reaguju? Znamo da su ovakve predstave interaktivne i važno je da se deca uključe. Na tuče. To reaguju, čak i navijaju, to ih učim da izbegavaju. Koliko je sve ovo korisno za decu? Kakvi su efekti? Imamo zaista onako baš pohvale sa svih strana i vrlo smo zadovoljni, imamo i preporuke viših instanci, tako da mislim da je ovo dobro, evo mislim da ću početi, mislim da me proziva.